Pozdrav, moj ime je Ćutolog i danas ću govoriti o lažnoj prezauzetosti, odnosno i umišljenom radu. Na što se to odnosi? Pa to su sve aktivnosti koje se tiču tako nekih kao, da kažemo, informisanja ili tako kako ljudi kažu ja se informišem. I onda se pretera u tim informisanju konkretno. Znači to su sve informacije tipa na sajtovima, u novinama, dnevnik i sve ostale varijante. To je sve, da kažem, u toj priči. Onda društvene mreže, notifikacije, mailovi, tamo u mailovima katalozi, vamo tamo. Mislim, sve te gluposti koje se tiču, znači u društvenim mrežama imamo grupe, pa imamo one fan page-eve, pa imamo neke događaje, pa ko je šta rekao, šta je ko izjavio od onih koje mi znamo ili ne znamo, ili šta ti ja znam, info isto, te mislim, novine šta pišu, ovaj rekao ono, neke gluposti, a suštinski vidiš da to nikakve veze nema s tobom. Mislim, ama baš nikakve, znaš, kao čekaj, stani. Kakve veze ima, ne znam, što se tamo nešto desilo, u smislu, ne znam, neko je nekom nešto rekao, prepucavao se i kao šta sad. To je čista neka radoznalost ili ne znam ja, koja ničemu ne služi, jer bar da je radoznalost nešto stvara, nego samo je to tako glupiranje neko. I onda ostavlja prostor jednostavno za tu neke, da kažem, kao nemaš vremena, a sad ništa nisam rekao sad ovim malo pre rečenice, ostaje prostor da se čovjek jednostavno okrene tome i pravi mu kao da još se produbljuje, tipa počneš da gledaš video na YouTube-u pa završiš, ne znam, nekom 100. videu koji nema veze, jer kao recommended for you, kako oni napišu tamo, pa ti samo gura ovo, pa ti klikneš tamo, klikneš vamo, na kraju završiš, ne znam, počeo si sa estradnim ličnostima, završiš s psima i mačkama ili ne znam, kornjačama ili tako negde nekom videu i to gledaš. Eto, to je ono što je interesantno za mene. A ono što sam shvatio isto, kad sve to složiš, sve te mreže, notifikacije, kad ti izlazi kao, vidite ovo, vidite ono, ne znam, za vas, bla bla bla, ili ovi mailovi, katalozi, milijardu mailova, više se niko to i ne čita, na početku kad su bili, onda su svi čitali, jer bilo je kao jedan mail dobiješ, ti si srećan čovjek. I šta se sad dešava? Dešava se da te oni ometaju u tvom nekom radu, znači ti si nešto počeo, oni te, ne znam, stigne notifikacija, ti pogledaš, već te omelo, onda stigne mail, već te omelo, stigne ovo, već te omelo, ti počneš opet, pa on opet krene, pa počneš, pa stigne, ne znam, ovo, pa počneš, neki prijatelj objavio, ne znam, gde je bio ili nešto tako, priču objavi, Insta story ili nešto tako, onda ovo, onda ono, bukvalno tako i stalno nekako tu prekidanje, neko seckanje. I ti onda shvatiš da u stvari ti si izgubio neko brdo vremena, nije to ne znam koliko puno, ali ti u stvari samim tim što si presekao pažnju, ti si izgubio neko vreme, jer opet sad treba se vratiš i onda, znači, čovjek kad se koncentriše mora da nesmetano ima to što kaže blok vremena da bi to izveo, a ako ovako ga iscepka, on nekako, možda traje sekundu, ali dovoljno da ga omete, neće biti koncentrisan više na tu stvar, to sigurno. Eto, to je, kažem, što kažu, kad sam rekao prezauzetost, lažna tvorevina uma, jednostavno ti kao nešto radiš, u stvari ne radiš ništa, nego eto, da, ne znam, drugima pričaš da si nešto radio. Misliš, šta znači društvene mreže? Ajde, imaš neku priču na društvenim mrežama da se baviš, ne znam, nekom aktivnošću ili nešto, da ti sam stavljaš sadržaj pa da ima smisla. Ali ovako, ne znam, baš nema. Kao konzument sadržaja, korisnik, nije to baš nešto mnogo pametno. Mislim, kako god, ili vesti sa Blitz sajta ili već koga god, mislim, gluposti. Ranije kad sam to čitao, brate, napunim se negativnim emocijama, samo tako, od rana jutra, ma beži bre, samo ti to fali u životu. Eto, to sam hteo da kažem, zaključit ću sa tom idejom, znači još jednom, prezauzetost je lažna tvorevina uma, odnosno umišljeni rad, znači koji ništa ne stvara, nikakav produkt. Eto, to je to. Sad vi recite šta mislite na tu temu, kako vam što deluje ta ideja. I da li vi gledate te notifikacije, da li vam seckaju pažnju i da li to radite. Mislim, ja, zato što sam doživeo to, osjetio sam na svojoj koži i baš iz tog razloga i govorim ovo, eto, da jednostavno i drugi možda isto osjećaju ili bar slično. To su nam u stvari mobilni telefoni i doneli. Ranije to nije bilo na taj način, sa desktop računarom sigurno ne. Eto, pozdrav i pričamo sledećom prilikom.